I čao ljudi, moramo isto vrijeme. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi YouTube video. I danas smo vam spremili, slobodno reci. Ovo je najbolji YouTube video do sada, definitivno. Bez ikakvog preterivanja, zato što ono što smo vam spremili za danas će biti jako dinamično. Ono što želimo da kažemo odmah na početku ovog videa jeste da ćemo od sada snimati redovno zbog... Našeg editora, i ne, on nije novi cimer, ali ovo je Andrej, upoznajte ga za sve greške u ovom videu, kritikujte Andreja Ničković 98 na Instagramu, ajde beži pravo. Već mjesec dana krijemo nešto od vas, što nismo želili da objavimo, a skontat ćete kasnije zbog čega. Uglavnom, krili smo novu cimerku, koju danas želimo da vam pokažemo. Sada ide jedna najluđa montaža ikada. Mila, serve your cunt. Možda joj bolje stoje, daj. Kako je lepa! Mila, moraš da naučiš da budeš fotogenična, ovo je tvoj jedini posao u životu, ne plaćaš kiriju. Otplati sebi dug što živiš i jedeš u ovom stanu. Ano, ovo je današnje pozdrav. U današnjem videu ćemo proći razne mjesta na kojima ćemo da vam pričamo svašta o njoj, kako smo mi dobili ovo čudno kuće i kako smo je uopšte doveli ovdje. Ali, sada želimo da kažemo... Što ste da kažem? Pa to je poenta zato što imaš ADHD. Poenta ovog videa jeste podignje da kažemo da smo udomili psa. Sve, Lazare, šta misle, udomili smo cimerku i kako? Kako? Aj stopiraj, ja ne znam šta sam tijel. Vidite, neće ceo video biti odavde jer prijeći ćemo razne lokacije mojim kolima. Naravno, sa njom da vam objasnimo kako se desilo to da ona završi kod nas u stanu i da ne plaće kiriju i da živi ovdje. Ovo uključuje Mićine suze, muke. Andrej, uzimaj kameru i krećemo. Krećemo! Samo prvo delimo pa ćemo da krenemo u akciju. Ja nju uvek dam malo pomita. Lesna koji će da želim da odkazim. I spremamo se da idemo napolje, oblačimo joj body koji je nosila moja mlađa sestra. Evo, pogledaj. A ja ti kao zlato sijam druž. Svaki put kada treba da idemo napolje, radi ovo. Upravo to, jer ona osjeti da Mićine patike mirišu na napolje. Ulazimo u kola. Imaju svoj pojas jer je jednom poletela kada je Mića vozio u brzini. Sjeli smo u kola, krenuli smo ka mestu gde smo i našli, kod jednog kontejnera na Dušanovcu. Hoćemo da vam ispričamo priču kako se to desilo. Lazare, kreni. Što si ti kriv? Da, ja sam zapravo kriv i odgovoran za ovu odluku. Uglavnom, tih dana je bilo jako lepo vreme i ja otišao da se prošetam tu u kraju i krenuo ka Šumicama, koje se nalaze u blizini 8. Beogradske gimnazije. To je jedan veliki park i ja se zainatio da idem sam u šetnju kao retard i ja otišao da se šetam i prolazim pored Jane Dačović, da li da je pozovem na Bleju ili ne, nema veze, idem sam. Čujem se sa starijim bratom, da li da ga pozovem na Bleju, ne, Lazar, ideš sam. I samo ću vam reći da se tog dana nisam vratio sam kući, već je sa mnom pošla i ova gospođa. Na licu mesta ćemo vam ispričati sve kako se odvilo, tako da idemo na mesto zločina. Ne mogu da verujem da smo stigli već. Ova ovdje kuća. Ispred ove zgrade koju vidite, ovdje porušene zgrade, se nalazila ona. Dakle, ona je bukvalno bila ostavljena tu. Mi vjerujemo da neko ko je bio već vlasnik je nju samo ostavio. Ovdje na ćošku, tačno pored ovog kontejnera je ona bila. Ja mislim da sam došao, pa sam sat vremena kasnije, vjerojatno bi je neka kola udarila. Jer je bila vidno uplašena i u tom momentu ja zovem Miću, rekao Mićo, ja sam pronašao psa. Tu je bio neki čovjek sa mnom, mi smo pokušali da je nađemo dom, da je odvedemo kod veterinara i tako dalje. Međutim, Mića je već bio na putu. Ne, baš si preskočio veliki deo da sam ja bio strašno ljut na njega jer ja nisam želeo psa jer objektivno nemam vremena za psa, šta ću sa psom, što bi rekli fitness blakinje, stalno putujem ovo ono, učim i tako dalje. Bio sam strašno ljut, rekao sam ti si kriv za sve, ali sam rekao sad ćeš da ostaneš tu na tom mjestu i ja dolazim. Ja sam naravno krenuo po psa i htjeli smo da je udomimo, da, Ventura u domi. Da, samo da kažemo da je to bila namjera, da je mi udomimo jer smo se već čuli sa Venturom i mi smo bili na putu da njoj nađemo dom i nismo ni mislili da će ona na kraju završiti kod nas. Ja sam tad oprao kola, stigao sa dubinskog i kompletnog remonta. Ona je bila prljava, vidjet ćete, znači vidjeli ste i sliku, ako niste vidjet ćete sada. Sam rekao, nađi neku kutiju koja nije bila na podvjeru, moja kola ne ide ništa što je prljavo. Posjetili smo, Mila, tvoj stari dom. Sad idemo dalje da nastavimo ovu priču. Samo da napomenem, jedan jako važan detalj jeste da smo mi sa veterinarom provjerili i Mila nije bila čipovana, tako da se nije znalo ko je vlasnik, međutim u tom momentu nam nije ni palo na pamet da ćemo je mi udomiti, nego smo se čuli sa Venturom da nam oni pomognu da organizujemo gdje ćemo da je udomimo i koju porodicu. Mi smo pristali da mi nju odvedemo do njih,
kod njihovog veterinara i tako dalje, kako bi oni našli dom. Znate već šta Ventura radi, veliki pozdrav za njih. LM, situacija koja se dešava, koja je jako smešna i zabeležena je kamerom, pa ćemo vam ostaviti ovde, jeste da ja kad sam došao i kad smo je stavili u toj kuti ispod Lazarovih nogu, kad sam ja pogledao nju i rekao daj da je vidim, kad je ona izvirala iz kutije i mene pogledala, kad sam ja krenuo da plačem, ja sam plakao, ali to ovako... Znači, prolazim na crveno, suzave mi oči, nemojte to da radite, nije legalno, ako kaznu ću platiti ako stigne. Zovem Leu, šta da radimo, gde da je vodimo? I sad Lea kao prava tetka, ne, polako, daj mi Lazara, ja naravno preuzimam situaciju, daj mi Lazara, okej, polako, odvešćete u Zvrk, to je jedan frizerski salon za pse, odvedite je tamo, oni će okupati, očistiti od buva, neka prespava kod vas. Rekla nam je šta sve da uzmemo u pet centru, mi kupujemo stvari, pelene, hranu, posudice, vodu, i nju odvodimo u Zvrk, oni su nju, veliki pozdrav za tu cijelu ekipu iz frizerskog salona, oni su nju sredili, okupali, potopili, dekontaminirali od buva i od svega. Mi smo došli posle sat i po vremena, ona je bila kao novi pas. Sa mašnicom gore. Sa mašnicom, bela kao sneg, pa mi zato zovemo Sneguljica. Rečista, mirišljava i mi smo samo bili u fazonu, mi će ona ostaje kod nas. Obidinju ona u fazonu, ma šta se... Znači šta lažeš? Uvijek se zezamo kad napravim neku glupost da je od kontejnera došla u stan, da, tako da... Kontejnerka, nek se ne žali. Uglavnom u tom momentu mi odvodimo u stan, ostavit ćemo vam sve snimke, ona je to veče spavala 24 sata. Da, bila je jako uplačena kad smo je doveli u stan nakon cele te drame. Gde smo je spustili, tu je ostala, nije jela, nije pila, spavala je, baš je bila potreba. Kad krenete da je mazite, ona se trza, znači neka ju je i tukao i tako dalje. Ko smo rekli, Sneguljica upravo sada je u Beogradu krenuo da pada sneg. Sam uvijek znao da je ona čarobnica, ona je 100% škorpija u horoskopu. Da, dvoumimo se da li je škorpija ili strelac. Škorpija sigurno, znači ona je stara, vi se pitate koliko. Mi smo pitali veterinara, veterinar kaže do 11 meseci na osnovu zuba, tako da ja sam sračan da je to škorpija u horoskopu. Kao ja. Zato smo se mi povezali. Sada idemo na Milino omiljeno mesto i javljamo vam se odatle. Mi smo njeno dobili na njeno omiljeno mjesto, to je košutnjak, ali ja sam toliko sebičan, mnogo blatnjavo, pada kiša i ona će mnogo da se upravlja, tako da neću da je pustimo. Hoćemo samo da prođete jedan dan sa njom, koje su to njene omiljene stvari kuda voli da ide. Inače, pošto znate da nismo objavili da je imamo već mjesec dana, ne znam da li ste ispratili celu dramu sa fitness bliznakinjama koja se desila pre mjesec i po dana i neću uopšte ni da komentarišem celu dramu, ali činjenica jeste da smo u tom momentu objavili da smo je usvojili, vjerojatno bi svi bili u fazonu, aha, nova situacija sa Becky. Znamo da bi ovaj video bio gledaniji 100 puta realno tada. Malo bi bilo jadno, tako da ovaj... Ispalo bi kao, evo vidite sad kao mi moralisti smo došli usvojili psa na pravi način. Uopšte se ne radi o tome jer se ona nama toliko desila slučajno da je to bilo izvan cele te drame. Tako da sada, kada smo okej sa tom odlukom i kad je prošla cela drama, Mila, you're more than welcome in our home. A vidi kako se tresi. Uuuuj! Sneguljice, po moju jagu, ja da te stavim, šta ti je bre? Znači ja ovo nisam, ja sam opasan i hvala. Ne znate kako se on glupira sa njom. Pustili smo je na lišće, zato što je ovde suo, toliko možno. Uvek nosimo sa sobom i vlažne maramice kojima obrišemo šapice, tako da čak i kada je napolje uvek imamo čime da obrišemo za kola. Uglavnom ovo cirkuzansko delo koje je Lazar njoj obukao i kaže ovaj, da je mnogo lepo, meni je katastrofa, ja nikada nešto sa tim. Tako da ćemo danas da odemo do najpoznatije modne kuće za pse, a to je Vanj by Lea Stanković, da uzmemo za nju jedno premium odelce. Mila, ti mi ovo. Pogledaj. Mila, slušaj, ajde. Samo želim da kažem da svaki put kad Andrej dođe na sleepover kod nas, ona najviše na svetu voli da mu liže lobanju. Skoči na njegovu glavu i krene od početka. I da kažemo koja je Andrejeva nova uloga, to je najtraženija babysitterka u gradu. Znači on čuva Milu kada idemo na neke eventove da ona ne može da pođe, a inače bila je na mnogo. Pogledaj, molim te, ona je slepa. Čekaj da ti skinem, dobit ćeš Vajnhal kaput i neće više da imaš ovaj problem. Idemo nazad jer je prehladno. A ti kreće jedna generalka pre nego što kročiš u kola, usudi se. Naravno, bela koža, nećeš gaditi. Kako ono, pica, znaš da ovo probija lak? Ajde, ovaj, rukom skini ovo. Kako si ti budaletina, beži bre odavde. Daj maramicu da skinem, bez prdnje. Če, vidiš ovo.
Lepo što mrzim fekalije i sve što ima veze s tim. Stavi ga tamo dole. De? Ovo inače nije sponzorisano, ali ove maramice mirišu kao da ste naparfemisali baby puderom. Savršene, pritom su za osetljive kučiće, ona je jako mlada, tako da njoj ovo nikada ne smeta i ne iziritira šapice. Ovo je jedini timski posao koji Mića i ja radimo, a to je da očistimo šapice. Što je prljava. Nešto je prljava, nego njoj hladno. Sad ćemo da ukrčujemo grenje sedišta u Mercedes. Ne bi mi zavodko. Iz kontejnera u Mercedes. Mila, upadaš u svoje toplo carstvo. Svoj pojas, jer uvek vežite svoje pse u kolima. Se razumemo, usvajanje psa nije impulsivna odluka i nije nešto na što pozivamo ljude, osim ako zaista ne osjetite da imate vremena i da je to prava odluka za vas. Mi smo našli kompromis sa Milom, tako što smo odlučili da ćemo samo da je vodimo suda. I evo, reci Mićo, gde je ona sve bila sa nama? Bila je sa nama na eventovima raznim, bila je na branču u kafeteriji gde je ona dobila svoj branč, u Mama Shelteru, na svom eventu na koji je ona bila pozvana, ne mi. Na mojoj slavi, kod Le Stanković na večeri, znači da, otprilike vodimo svuda, a jako se dobro ponaša sa ljudima i to je najbolja stvar kod Mile, zato što je vaspitan pas, vidi se da je bila i živjela kod nekoga koji je bezdušno ostavio, tako da sram treba da bude tu osoba. I moramo da kažemo da je stvarno jako, jako dobro, da je mnogo zahvalna što smo je udomili, sluša nas i to, osim jedne noći kada je napravila veliki zijan i karambol i ubacit ćemo to ispričati. Samo želim da kažem da mi kosa nije zapravo ovoliko katastrofa, nego ova kamera obrne sliku. Znači, meni čelo izgleda kao, neko mi napisao komentar, čelo 1 terabajt. Was at this moment that he knew he fucked up. Gdje si? Vidi kako je duvaš. Side eye. Šta to stiže, Mila? Šta to stiže, Mila? Šta stiže, Mila? Šta stiže? Reci, ko najviše voli kafeteriju na svijetu? Mila. Mila, obožava, uvijek dobije vode da pije. Kafeterija, respekt, inače, za sve kafiće koji su pet friendly. Učili smo da osuđujemo sve ustanove i objekte koji nisu pet friendly. Krećemo u stan da vam pokažemo kako izgleda jedno get unready with Mila. Ajče, Teatirović. Sad je samo da se ispiški, ovako ona izađe, piški za 10 sekundi, tako da je tu mnogo dobro, uopšte nije zahtevan pas, koliko joj vi dajete, ona toliko uzima. Uspeli smo da se podelimo, tako da je uvek neko šeta ujutru, neko šeta uveče i neko šeta tokom dana, otprilike šetamo 4 puta dnevno. Nije zahtevna za kao minute, bukvalno možemo da izvedemo na 10 minuta i ono završi sve. Ko nam je to stigao? Mila, the bad bitch. Oh, the baddest bitch alive! Nesi! Ne tuda da šeta. Ajde, transport u tuš kabinu. Pot njoj treba ovdje skine Lazare, taj akut. Da, da. Sad samo povuci, podigni. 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 Tako. Ako hoće da vam pasne unuci fekalije u stan, jer tuda gde mi idemo, tuda psi kakvi ljudi ne kupe, stvarno, bez obrazlog. Podesi temperaturu vode da vašeg čupavog prijatelja ne peče i da nije previše hladna. I kod njih baš nije oduševljen, ali ona šta će, jadna mora. Peremo je šape, da se razumemo, peremo je šape posle skoro svakog izlaska, kad je napolju mokro obavezno, kad je suvo nekad samo vlažni maramac. Ovo je šampon za pse, ovo je neki hiposenzitiv, sve rade da uzmu pare. Ovo smo platili taj šampon. 2000. Samo ću vam reći da sam prestao da kupujem kozmetiku koliko para trošimo na nju. Vidim, molim te, nokte. I trljate dobro. Isperete sve to. Ona nije oduševljena, naravno. Ali stvarno ne možemo da kažemo, znači, što se tiče tuširanja, nikad ne pravi problem. Ni tuširanje, ni sušenje, ništa. Sad idemo više dobiti da koristiš. Da li se vidimo? Sada se ovo briše peškirom, naravno. Čekajte, oni imaju inače detaljnu skin care i four care rutinu. Svaki dan po 3-4 puta se čisti. Onda uzmite maramice. One iste što sam rekao da su dobre i da nije sponzorisane. Pošto se ona penje svuda i uzmite svog čupavog prijatelja i dobro ga prebrišete. Ona se nikad ne buni, se mi trepnje ako si oteta. Dobro je, obrišete. Kaže obično. Pika Miku, obrišete da je piškila. Inače, za sve ljude koji će da budu u fazonu a previše kupate psa i tako dalje, ovaj pas ide na krevet, na garnituru, ližemo se s njom, ljubimo je. Znači, ovo nije kupanje, nego hoću da kažem da mi bukvalno nju tretiramo kao ravnopravnog člana porodice, a ravnopravni članovi porodice peru ruke nakon što idu napolje. Znači, ljudi stvarno nas poretiraju nakon što se pokažem za njegu. Mi ovo radimo svaki put. Da se prosuši tih maramica i pranja šapa.
vidite. Koliko je mirno, obično se psi mnogo plaše fena, ona ne. I je zahvalna što je uopšte u kući. Ona je u fazonu sve posle kontejnera je banja. Za nju je ovo bukvalno ono kao spa centar. To smo rekli da kad bi se vratila u stari komšilog da bi sigurno bilo u fazonu ljudi, nećete verovati šta sam sve vidjela. Kao oni mene kupaju svaki dan, oni su prema meni najjače na svetu. Izmislila sam je. Sad prelazimo u sljedeći deo, dvostruko brisanje šapa ubrusom, zato što nisu dovoljno suve. Uzmite ovako, pa gledajte, mislim to je skroz mokro. Ja trošim jedan ubrus dnevno jer sam uterećen da je sve čisto. Ići je zadužen za čistoću Milinu, a ja sam zadužen za estetiku. Da. Znači ja nju svaki put četkam, ona uvek izgleda kao sneguljica. A šta sad idem ići? Znači ovo je iscrpan proces, bankrotirat ću, neću imati vremena ni da radim ni da učim od nje. Sada čišćenje očiju, zato što ja kad vidim ovo crveno oko očiju... Pokušavamo da provalimo na šta je alergična, ali većina tih maltezera ima te kao crvene oči. Ja, nismo rekli koja je rasa. Mila je inače mešanac maltezera i kotona, odnosno koton de tular, kako god. Uglavnom ona je sličnija... Time joj sada peremo okice. Ona se ni tu ne buni kao što vidite. To je mešanac ta dva psa i najbolje od svega jeste što se Mila ne linja. Znači mi ćemo da smo kupili psa, da smo tražili, mi nikad ne bismo našli ovako dobrog. Psi kada ih udomite, oni su toliko zahvalni, toliko dobri. Ja vama ne mogu da objasnim, bukvalno najbolja odluka u ovom stanu. Andrej, šta se dešava? Mićo, ti znaš da ovo nama prvi sneg u ovom stanu. Sneguljice! Mila! Ti si nama prizvala sneg. Moje zna da je ona čarobnica. Pa ovo je možda i njen prvi sneg. Ovo je Mila tvoj možda prvi sneg. Wow, vidi. Inače evo, oči su joj čiste, trebaš malo da prosušimo. Ajde, i onda ide čak. Sljedeći korak jeste parfem. Ovo je parfem koji je moja mama nabavila preko veze, nema ni marketing, bilo šta, u frizerskom salonu za pse. Ovo je neki uljani, znači jednom špricnete sebi u ruku, protrljate i onda će vam miriše oko 2-3 dana. Tako vinju malo. Protrljate i ona miriše kao ako sili bebe. Poslednji korak, Lazare, izvoli. Živim za ovo, od ovak sam želao da imam devojčicu, ćerku ću da sređujem. Sad krećemo sa čekanjem, idemo lagano. Ovo zvoni. E, Strajo, u YouTube videu si, pozdravi ekipu. Hola, hola, javljam se sa Antarktika ili Beograda trenutno. Jesi najsrećniji ili najtužniji što je s njim? Najsrećniji, trenutno najsrećniji sam da vas pitam koliko ste se vi iznervirali jer ste želeli estetično da prošetate Milu. A tebi je sigurno hladno. Apsolutno, ne samo da nam je hladno, mi smo promrzli, Mila se tresla. Znači, vratili smo se u stan kao pokisni pacovi, pritom napolju vemećamo. Vidim, ovdje je haos, naravno u centru grada, gdje sam ja to neko ostane u videu. Za video, Andreju dupla plata za ovo. Šta kažeš? Andreju dupla plata za ovo. Andrej, dođi. Ovo volite ono što ima za vreme, nadoknada plate, e sad i ovo. E, Andrej, možeš da... Hvala, strahinja! Ali moraš da kažeš, Andrej, šta smo pre nego što smo otišli u akciju, šta smo ti dali? Topli obrok. Topli obrok. Učeni Andrej, koji će danas da prođe sito i rešeto sa nama. Ajde, uživ. Ajde. Ćao. Ne brinite se, nastavljamo naš frizerski salon. Lucky. Ali Lucky sa Y. I sa Lucky. Javljamo se kad završimo. A few moments later. Ovo je Mila posle frizerskog salona. Snežno bela, kao pahulja sa malo mokrim šapama dok se to ne osuši. Kako ti se čini? I pravimo presek vesti o Milinom zdravstvenom stanju. Dakle, dan nakon što je Mila došla u ovu ustanovu zvanu stan Miće i Lazara, odveo sam je kod veterinara kako bismo ispitali njeno zdravlje. Radili smo i ultrazvuk da vidimo da li je trudna, to je skotna, nije. Imala je malu upalu mokrične bešike, testirali smo je na srčanog crva i uradili 4D test po preporuci veterinara Leje Stanković. Nije veterinar, ali ona nam je sve to rekla. Mila je u potpunosti zdravo pašče koje je igrom slučaja dobilo i svoj pasoš. Šta ćemo da uradimo? Jedan physical exam nad Milom. Naš pacijent je tu, kako se osjećate? Plašim se! Ja nisam veterinar, ali koliko drugačije može da bude od humane medicine, ajde. Čuvamo malo neke pukote, blaga upalica pluća od trčanja po košičnaku. Da, a creva? Creva pokretna, malo proliva u njima. Da li imate da mi prijavite bolesti vašoj porodici? Molim. Srčani problemi kod vašeg oca. Dobro, majka? A majka vas je ostavila, dobro. U anamnezi pišite, sestro, nemamo dokaze o porodičnoj anamnezi, tako da pacijent mora da ide na bolničko lečenje. Šta? Neću! Dakle, to bi bilo to o Milinom zdravstvenom stanju. Mila je zdravo pašče i prelazimo na sljedeće. To je room tour stana iz Miline perspektive. Dobrodošli u room tour stana iz moje perspektive. Ako mene pitate, ovo je moj stan.
Ovo ovde je moja spavaća soba koja je pokretna i mobilna, premešta se po potrebi i pere se svakih 7 dana. Ovo ovde su moji cimeri, ovo se zove Ovci, kupila mi je Leja Stanković, a ovo se zove Kobila, isto mi je kupila Leja. Moj krevet, ja bih rekla da je vrlo kvalitetan i u njemu imam odličan kvalitet sna. Prelazimo u drugi deo, a to je trpezarija. Ovde iz ove činije ja jedem, a iz ove činije pijem vodu. Vode uvijek imam, hranu ne, daju mi dva puta nema. Sada idete sa mnom do moje kuhinje. Ovde se nalazi hrana koju ja jedem. Obožavam da jedem moje granule, ali ne mogu da jedem stalno zato što mi ne. I sada idete sa mnom do moje najomrženije prostorije. To je soba za mučenje male Mile. Ovde me muče i kvase i meni se to uopšte ne dopada, a da me ne bi zbacili napolje, pravim se da je to okej. Ovako izgleda kada sam sa dva studenta medicine u stanu. Kaže Andri da mi je malo prečuo šum na srcu. Mitral šum. Da, krešendo, da je krešendo. Slušaj. Da. Da, bukvalno školski primer. Nemoj da ti vristem sada u ovaj stetoskop. Čuti, jeste mitralni šum. Šta to znači? Prolaps vratnom valvulom. Prolaps valvulom. Vraća ti se svaki put kad ti srce otkuca, malo krvi ti se vrati u pretekom. Šta to znači? E, imaš mitralni šum, kako ja ti kažeš šta to znači? Kako je to posljedica? Pitaš šta to znači za tvoje zdravlje? Što moraš kod kardiologa, to je definitivno. Kako se to reči, treba pijem lekove? Pa ne, ali mi se kao treba... Ađeš, moraš i nekako sigurno. I kao treba da organiš fizičku aktivnost. Šta treba da? Fizičku aktivnost isto, zato što zbog toga može da se dekompenzuje kao... Da je ograničim, vi me sada 100%. A sve za potrebe. Kako ste retardirani, evo te da li ste normalni, stvarno ste retardirani. Nisam inače stvarno hipohondar, ali ste retard. On nije mi prvi ni posljednji put da me Miće istripovao, znači jedno mi je rekao, jedno si mi rekao da bazan imam neki, da mi je ovo tumor. Znači, to moraš da probaš, što sad besprvno. Ne boli te natekao ti link u čvor i nije bolan. Ajde sad i ti napipaj, je šta je to? Pa rekao sam ti da je limfna žlijezda i da je verovatno kalcifikovana, ali možeš da je probaš. Da je karci? Kalcifikovana, da sam samo skupio kalcijum. Ja vidiš, slušam, ja karcinom, ja odma karcinovana, odma ja da mislim da je rakčina neka, pu da se pomerim s mesta iz geografske ove pozicije. Katastrofa ste, mrš. Ono što ne znate jeste da Mila obožava jabuke i samo želim da snimite. Trenutak, mi ću snimaju. Znači ja ću sada da krenem da sečem jabuku, ona zna zvuk jabuke. Gle, ovo sad. Mila, dođi. Ajde, sedi. Bravo, evo ti dva. Ona ovako, bez pretjerivanja, može da pojede cijelu jabuku, ja njoj zagrizem, dam, ona jede, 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 jede i tako do besmosti. Pogledaj meni, dete. Gde snijemo, da. Da zeznu nam se ovi lusne. Uglavnom, Leja je poslala poruku da treba da krenemo, tako da idemo kod nje da upozna Doli i da dobije Vanjhal kaputić. Idete zajedno sa nama. Dođi. Stavljamo ti am. Škljoc, ideš da upoznaš Koko, glavnu gradsku kučku. Ali da znaš, ako te uvredi je to, it's just her. Ajde! Mi telefon. Jeli! Jeli, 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 jeli! Gde si? Jeli, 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 idemo kod Leje Stanković. Ja mislim da Mila drhti. Drhti od noći. Mislim da je potreban jedan Vanjhal kaputić. Ovo će postati ad za... Za Vanjhal, da. Bukvalno, pošto nam je istočno... Sad ću odražiti Leji pare. Uš koliko? 500 eur, 1000 eur. Pa ne znam, ako ljudi podrže i lajkuju ovaj video, možda i zaradimo nešto od monetizacije. Čekaj, taj official upoznavanje mora da se desi. Koko, ajde budi domaćin, dobar, molim te. Ajde, upadajte, devojke, ajde. Čekaj. Ovo je inače Leja prvi put da je zalajala u celom vlogu, znači mi snimamo ceo dan i... Kako je obećavanje! Gdje se sriđa, Koki! Ajde da i damo neku nagradicu, Koko prvi put je došlo. Premijeli smo da je Koko može da bude opasna za nju i kobna. Niko, svaka je otišla kao, gde je htjela? Tip, šta to jedeš? Šta to jedeš? Gde si? Nije, da se ne potirao. Da vidite Koko, veoma se ne potirao. Gde si, Koko? Ej, puš, izvini, našli smo je pored kontejnera i ume nekada bude jako nepristojno. Kunim ti se, imam osjećaj da će ovaj pas da će da propriča. Primećaš da smo je šišali malo, Leja. E, nisu primetili da smo... Malo smo je skrati. Gde si, lepojko? Gde si, lepojkice? Našli. Sad je ovo eksplozija ukusa. Ono bolje. Što volim, što je Koki nju udarila. To.
Ne, nego je ovako šapom. Tako je. Udrije. Aha. Aha. Kako su smešni. Ne. Čak mi žao da učutku zašto toliko nikada ne laje. Dobra. Da, da bukla. Možda u otkaz za 50 dana lanula 20 puta. Vidi, vidi, vidi. Aha, to! To, to. Ko je te maltretira ona ljubavi? Šta ti radi? Još ti igrački uzela prošli put, sad nemaš čima ni da se igraš. No. Ljudi ne znaju, prošli put kad je bila vaša kuca ovde, ona se igrala sa svim igračkama i sada Koko došla ovde i uzima da se igra sa igračkom i samo ovako nanjuši da je neko to pipao i bukvalno tog trenutka ostavila da je nije da neće pipne ovde. Sad će Lea da demonstrira Koko trikova zna Koko. Ajde sedi. Lezi, puzi, ne da buzi, ajde krug, bravo, sedi, daj mi šapu, daj mi drugu šapu, daj mi opet drugu, bravo, pametnice moja, 5 plus u šapu. Ono što ja moram da vidim svojim očima jeste, ako Koko zna engleski. Lezi. Sad nisi pun ovde, znaš, to u principu radite kad se sami, onda će ona mnogo će biti bolje koncentracija. Vidiš, ovo je najbliže što si došla do Lezi, jer ja sam pokušavao i ona neće ni da krene. Možda mi kažeš koje su te nagradice? E, ovo su iz engleske nagradice, drug mi donosi. Naravno. Izvoli. Ajde ti. Sit down. Lay down. Ne, pravi se sad. Koko, listen to me. Lay down. Give me your paw. Turn around. A vidi moj vidi. Lea, bukvalo pedagog. Lea, otvori vrtić za pse, tipa biznis ideja. A šta ima u njima, pa da pokušamo da nađemo neku alternativu dok ne stigne iz engleske. Šta smo htjeli malo pre da ispričamo, a ja nisam snimio. Lea, ponovi priču. Ovako, zove mene Mića, petak veče, recimo oko 9 uveče, tako nešto. Ja saletam u kolima, idemo kod druže, prolazimo pored groblja. Ja onako, inače se već plašim, onako tu uveče kad prolazimo, nije mi sve jedno, ali dobro, jer ako što me čovjek zove, valjda me zove neki izlazak, šta se dešava, javljam se ja, i ja bukvalno, znači ja i Mihalo, normalno, on ovako, ništa ne razumeš čoveka, ja sam tako izbezumljujem da bukvalno ulazim u jednosmjernu ulicu, znači ono automobili mi, trube, ne, ja u jednosmjernu, kao da kaže šta je bilo, ne mogu ne reći ulazi, ne kaže, ja ljudi već, znači ne znam šta je bilo. Našli smo psa. Kaže Lazar, našli smo psa, Cale i ja, u glavi imamo sliku psa bez glavi, bez očiju, bez noge, ne znam, znači bez pola tijela otprilike. Našli smo psa, hoćemo da ga udojimo, pa, rekao, daj bre, čoveče, hvala Bogu, znaš ono, sve će biti okej, ako je pas, ono, okej, još kad su mi poslali sliku, ona ovako prezetka. Tako da nam je Lea, samo želim to da naglasim, da nam je Lea tog prvog dana pomogla maksimalno, da je bila tu kao dadilja, coach, znala je sve kontakte po gradu, kod kog veterinara da idemo, gde da je ošišamo, okupamo, tako da. Čak i veterinaru naglasila specijalnu negu za Milu, zvao mi veterinar da mi kaže to. Šta? Kad sam bio kod veterinara tvojeg, on mi je rekao, znam sve, le, zvali i rekla da obratimo specijalnu pažnju na njoj. Ljudi, znači, sad ste sigurni, kad imate psa, idete kod mog veterinara, to je sve rešeno. Da, eto, čuli ste priču tog upoznavanja sa Milom i kako je to sve prošlo. Ulazimo u Vinehall kancelariju da vidimo kakve to komade je spremila naša dizajnerka, poznata Lana Stanković. Milice, sad ćemo da ih probamo. Možeš da nam objasniš kako se stavlja to? Ovo je samo preko glave. Čekaj, ja sam da ih probam, Koki. Čekaj! Vidi je. Čekaj. Kao ona iz Wanna Be My Girl. Ajde, kako, kako. Njon, ovo jem, ja mislim da ovo njoj je dobro. A kad piš, kad se zapiški? Ništa njoj ne smeta, ne. Dođi, dođi. Koji sad ćemo da i damo jedan mantirić. To je halinica. Mhm. Čini da se... Užika. Miss Mila. Doći. Ajde. Prošli se. Doći na ovu godinu. Gdje si? Kako ono vežeš? Ajde. Jao, ja mislim da njoj bež bolje, a? Ispod je. Da, ispod šapica. Ispod. Tako je. I onda samo... Da, i bukvalno da. I taman, ovdje je jako bitno, ovdje je dobro što je njoj stomak pokriven, tako da neće da se prlja ispod, razumeš, i to sve normalno piške. Doneli smo odluku, uzimamo bež, M veličinu, inače shop@vinehall.com. Nije .com, .rs, imate opcije, sve za pse, a uskoro izlazi nešto novo, jel da?
ili tako nećeš je, to da najaviš? Tako je, izlazi nešto novo. Ljudi, ovako, uskoro na Vanhelere sajtu i na našim zvaničnim Instagram profilima izlazi nešto mnogo dobro za pse, mnogo mekano, mnogo udobno. Vaš pas će dobiti PR paket i želela bih da ona među prvima isproba taj luksuz od materijala. Nikada ne propušta priliku da advertizujem Vanhel. Ajde, reći Mila, čao i reci hvala. Reci čao, lej, hvala. Gdje su vaše, niste poneli. Spakovala nam je haljenicu. Čekaj da izađem u hodnik pa ćemo da upalimo ovdje. Vidimo se, Lea, srećno sučenje. Hvala. Vidimo se sutra mi i čujemo se. Ćao. Gdje su pošli? Jo, ona ladno piše u kanonu sad. Pošli smo nazad od Lea sa stvarima i ona se ponovo pere, čisti, briše maramicama, briše se pika mika. Znači kompletna cela rutina njenog pranja se trenutno radi. Ajde, dođi Mila. Dođi, da te obrišem. Dan se upravo završava, tako što uzimamo njenu činicu sa hranom i sad ćemo da ispremimo iste granule koje jedeš svaki dan i uvijek se isto oduševiš. Yeah, it's gonna be good. Ovo su neki hipoalergenske granule. Naravno, po preporuci tetka Lee. Ti njoj toliko sipaš. Da, to je malo. Molim vas, ako ima veterinara među vama koji nas gledate, recite da li je ovo previše, inače po obroku, da se razumemo, ona jede dva puta dnevno ovu količinu granula. Stavljamo joj neku vitaminsku bombicu. Anima strat vitamin po preporuci Lee. Diamond Ice. Ili ti Tag Life. Protiv crvenih očiju. 2500 ovo košta, užas. Tak planiram da je snijam posle kako je pravimo obroke, da pobedimo Blue-a, onog Blue-a. Ako je se ne skloni crno oko očiju, ne vidimo na šta je alergična, ona mora da jede samo ove hipoalergenske granule. Ođe Mila! Njam, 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 kako je ukusno! Oh yeah, give me that same shit every day. Pustit ćemo je da pojede. I ljudi, to bi bilo to za današnji video. Jesi srećan, Mićo? Apsolutno, prejeo sam se, loše mi je, nije mi dobro. Ništa, to je kraj današnjeg videa, hvala vam što ste gledali, želimo da najavimo nešto što će se potencijalno desiti i ovo ću reći, Lazar, ne smeš da isečeš. Glasandra ne smeš da isečeš. Mogući vlogmas. Da, joj, da. Apsolutno mogući vlogmas, Lazareva ideja od koje on odstupa, ali koju sam ja prigrlio i za koju kažem da će se desiti, po cenu da ne spavamo, uradit ćemo vlogmas, vidjet ćemo šta će biti sa tim. Upravo to, samo želim da se još jednom zahvalim svima koji ste gledali ovaj video i da ukoliko želite, možete da nas podržite lajkom, komentarom, share-om i subscribe-om. Sad zvučim kao iz IDJ Show-a, da poraste IDJ coin. Uglavnom, želim da kažem da nas zapratite i kliknete ono zvonce da bi vam stizalo obaveštenje svaki put kada objavimo YouTube video. Mila je zvezda videa i Mila je zaspala jer posle napornog dana servovanja ona je morala da sklopi oči. Uglavnom, ljudi, to bi bilo to za današnji video. Ja vas ljubim. Ćao!